kako si? Dobro, malo pogubljeno, još od nedelje kad je bila seča knezova, pa juče ovo biranje, neizvesnost i sve. Od početka sam ja negde pokazivala zašto sam ja ovde došla, jer klavir sviram ceo život i nisam nikad svirala u bendu. I nisam zbog toga ovde došla i to su svi znali, prosto mi se ne svira i to je to jasno. A pevanje je nešto na čemu sam baš htela da radim ovde i da radim i sa mentorima i da negde guram neki svoj stil, svoj fazon koji je dosta drugačiji ovde i razumem da se možda i ne sviđa svima, ali to je neka moja želja i toga se držim i ostaje tako. Tako da eto, to me je pogodilo. Malo se nakupilo sve, tako da mi treba par dana da se saberem i da mi se sve slegne, da mogu stvari da vidim jasnije, bolje i to. Želje svakako ostaju. Mislim, devojke su izrazile želju njihovu, Julija i Natalija, gde se, stvarno smo se uklopile tu negde, mi ništa ne namećemo i to meni je jasno da to možda nije izvodljivo, pogotovo što onda tri benda ostaju bez klavira ili moram ja da uskačem, što svakako da sam ja spremna da probam, ali četiri autorske pesme i četiri kavera plus jedan ceo bend moj deluje kao apsolutno preveliki zalogaj.